problem je što je kompanija imala prošle godine ogromne dugove za banke. I sve što ide, sve ide na kamate i ostalo. Ono smo dogovorili dve stvari, da vam sada vlada da za dve plate sledeće nedelje, da vam to isplati i doprinose, se dobijete knjižice i da dobijete dve plate odjedno. Da umeđu vremenu mi pomognemo da se sa bankama, da ćemo 15 miliona evra garanciju mi kao vlada, da se sa bankama reprogramira sve to i da umesto budu skupi krediti da dobijete dve godine da ne plaćate ništa, a da tim parama umesto se plaćaju kamate bankama kupe se repromaterijal da se radi. E onda tako, onda posle toga će sami da isplaćujete plate. Sada ćemo da pomognemo tako. Ako smo to dogovorili, da nemojte da brinete. Znam, nadamo se da znam, ja sam, mene su upoznali s tim problemima tek u decembru, pa smo razmišljali kako da rešimo, mesec dana smo analizirali i evo to je to. Imaćete i nekog novog direktora, ne znam koga ćete da izaberu, ali da znate, znači prosto mora neko da bude odgovoran što se prekinuo taj niz, tako da je direktor to podnela ostavku, bit će neko novi generalni direktor. Ali generalno vlada pomaže sad sa prvo sa platama, onda sa tim reprogramom da bi mogli da imate normalni rad. Ono što je jako važno, hoće da se traže se vaši proizvodi po svetu, bit će 65 miliona evra izvoz ove godine i bit će u redu, samo sad je ovo bilo katastrofa, ova prošla godina i ovo sada. Plan je da sve završimo u februaru. Mi ovu pozajmicu i taj reprogram. Tako da ne brinite ništa. Mislim, morate da brinite, ali nemojte da brinite, evo sam vam kažem, zato da se našli. Hvala.